zasjeda Centralni komitet Saveza kolumnista. Nakon 4 godine, nešto malo više, u svom CD-u na njegovoj Face oglašava se naš Marijan Mijajlović. Situacija u Beogradu, korona, politika, vlast. Znam da mnoge zanima gdje je, šta je, kako je i tako dalje. Maki je prije 4,5 godine imao porodičnu tragediju, on to teško podnosi. Ni sada u porodici zbog bolesti nema mira, stara se o staroj i bratu, ne može se baviti svojim novinarskim poslom i zbog toga mora nečim sasvim drugim, zbog porodične situacije. Nečim drugim ne spoji s njegovim znanjem i sposobnostima da bi spasio porodicu. Njegovo prirodno radno mjesto, pozicija je na Fejsu i evo počinjemo polako koliko može stići, dok opet ne stigne do Sarajeva. Dobar dan svim gledalcima Fejs televizije, veliki pozdrav iz Beograda u dogovoru sa vlasnikom, urednikom Fejs televizije, Senatom Kačfejzovićem, odlučili smo da malo vi, moji prijatelji u Bosni i Hercegovini, znate šta se dešava ovde u susedstvu u Srbiji. Znači, ja sam u Beogradu u poslednje 4 godine, nakon što sam napustio, bar za sad trenutno, sportsko novinarstvo. I evo, čujemo se sada, znači, subota popodne. Taj policijski sat je počeo, znači, juče u 17 časova i završit će se tek u utorak u 5 ujutru. Ja stvarno ne znam koliko je to sati, 80 sati, ko će ga znati koliko je to dugo. Ja zaista moram reći na početku da verovatno je lako nama u kućama. Znači, ja živim u kući, imam verandu, veliko dvorište sa psima, pa sam čak iskoristio danas popodne da komšinici pokosim travu, kao što sam juče kosio svoju travu, ali samo se stavite u mesto nekog ko živi u nekoj zgradi na 14. spratu u 50 kvadrata i nema terasu. Ono što želimo ovom prilikom da uradimo u ovom javljanju, s obzirom na aktuelnosti Fejs televizije, jeste da vidimo šta se to dešava u Srbiji trenutno. Najbitnije je da vidimo kako narod iše. Gde narod iše? Narod iše na ulici, na livadama, na poljima i tu se kreće narod bilo koje države. U ovom slučaju pričat ćemo o državi Srbiji s obzirom da ja ovde živim. Ja sam živao nekoliko godina u Sarajevu i jako dobro upoznao Sarajevu. Da biste znali kako Sarajevo diše, treba da pitate ljude na Vratniku, Čarši, Hrasnom, Grbavici, Ali Pašinom i onda vi osetite impuls dešavanja, šta narod misli. Ovaj koronavirus se desi u situaciji kad ja lično, moram napomenuti lično, imam neke neračićene račune sa medicinom i sa svim ostalim stvarima, prema tome to ostavljam lekarima, da se mi bacimo na politiku. Ono što je srpska specifičnost u svemu tome, to je ta podela na partije i podela na mišljenja. Tako mi sada trenutno u Srbiji imamo tri kraka. Neko bi rekao da su dva kraka. Oni koji su za aktuelnu vlast i oni koji su protiv, međutim nije. Postoje tri kraka. Ljudi koji su za vladajuću stranku u Srbiji, u ovom slučaju Srpsku naprednu stranku, smatraju da je to sve u redu. Gotovo, završeno. Tako to treba da bude. Policijski sat treba da bude 80 sati. I vi kad idete ulicama Beograda koji je za vladajuću stranku, vi jednostavno čujete da ljudi kažu da je to u redu. Dolazimo do opozicije. Tu dolazimo do srpske specifičnosti. Ta opozicija nije uopšte heterogena. Ona je podeljena na dva kraka. Zašto? Zato što opozicija u Srbiji ne misli isto. Oni jesu protiv vladajuće stranke. Međutim, one se razlikuju. U čemu se razlikuju? Postoji grupa Srba koja je protiv ove vladajuće stranke i koja smatra da je put Srbije ka ipak prvenstveno zapadnoj Evropi. To su ljudi koji u svom opredelenju misle da sa komšilukom, a tu dolazimo do Bosne i Hercegovine, Hrvatskom, treba izgladiti odnose, treba tu ići svojim putem. To su ljudi kojima su ideal Danska, Norveška,
Nemačka, mislim jednostavno zapadna Evropa. Znači to su Srbi koji žele da se promeni vlast i da Srbija krene tim nekim svojim putem. Poštuju oni Rusiju, Kinu, Tursku, to je potpuno nebitno. Međutim, oni nisu toliko nacionalno nastrojeni. Druga grupacija srpske opozicije je potpuno drugačija. Ona je potpuno u pravoslavlju. Sad je pitanje koliko je to pravoslavlje čak u nekim merilima i onako kako treba da bude, međutim uvek svuda imate ekstreme. To su patrioti i to su ljudi koji smatraju da su Srbi uvek i svuda u pravu. Oni znači smatraju da u svim tim ratovima na prostoru bivše Jugoslavije Srbi su bili u pravu, uopšte ne zagovaraju politiku pomirenja. Međutim, sebe smatraju patriotama i vladajuću stranku u Srbiji smatraju izdajničkom. Tu dolazimo do vrlo zanimljive stvari koja povezuje hrvatske i srpske patriote. Gde se oni povezuju, što bi delovalo da je potpuno nemoguće? Oni smatraju da je trenutna vlast u Srbiji i Hrvatskoj izdajnička, da su to potomci OZNE, UDBE, komunističke partije Jugoslavije, da su to titoisti, da u hrvatskoj vlasti nisu čisti Hrvati, da u srpskoj vlasti nisu čisti Srbi. I oni guraju tu priču. Ja ne volim da budem apokaliptičan. Međutim, cela situacija u Srbiji podsjeća na jedno bure baruta. Znači, postoje tri zaraćene strane. U čemu je problem srpske opozicije? Problem je što su oni protiv vladajuće stranke. Međutim, oni nemaju čoveka koga će da isture. Igrao slučaja. Ja sam rođen 1972. godine, živeo sam u Srbiji u vreme vladavine Miloševića. Milošević je imao ozbiljnu opoziciju. Vi morate da imate spremljene ljude koji imaju znanje da vode određenu državu. Da li to postoji u Bosni i Hercegovini, Srbiji ili Hrvatskoj? Ne postoji. Apsolutno ne postoji. Zato što svi žele da budu fudbaleri i pevači. To ne može tako. Prva objava u Kuranu kaže uči. Prema tome uči. Sada dolazi na naplatu što se ne čita dovoljno, što se ne uči dovoljno. Srbi su koji svi drugi narodi na svetu, imaju svoje mane, imaju svoje vrline. I Hrvati imaju svoje mane, vrline, i Bošnjaci imaju, i Rusi, i Turci, i Nemci. Svaki narod ima mane, vrline. Ono što je srpska specifičnost, to je da nije podela na dva tabora, nego i uvek na tri, četiri. Još jedan put ponavljam, govorim kao analitičar, kao čovjek koji posmatra situaciju i nije tu ni na čijoj strani. Ono što mogu reći za kraj, verujte sami sebi i učite. Mora da se uči, mora da se čita. Znači, okej, svi mi volimo sport, volite muziku, okej, nije to nikakav problem. Ali ulazimo u potpuno novu eru ljudskog čovečanstva. Razumete? Znači, zbog toga mora da se uči i da se saznanje suprotstavite nekim drugim stvarima. Ja nebitno, neću sada da širim temu ili sve ostalo, čujem da je neki čovek sa Bliskog istoka uložio neke silne milione u nekakav engleski klub. To baš i neće ići tako. Zašto to neće ići tako? Pa nemoj onda posle toga da mi protestuje zašto Palestinci gube sve što gube u Izraelu. Pa gube upravo zbog tih stvari. Gube zbog tih stvari i Izrael će uvek da pobeđuje dok se takve stvari dešavaju. A dragi moji, u Jerusalimu je sve počelo i u Jerusalimu će se sve završiti. U Jerusalimu će se sve završiti. Moraju se ljudi okrenuti sebi, razmišljanjima, ali svojim razmišljanjima, a ne razmišljanjima nekakvih mainstream portala, nekakvih gluposti, nekakvih društvenih mreža. Izađite među narod, upoznajte se, neka muslimani upoznaju hrišćane, neka hrišćani upoznaju muslimane, neka jevreji upoznaju muslimane i obrnuto, inače u suprotnom, ne može biti ničega. Učite, učite i učite. Znači, mora se učiti, mora da imate mnogo znanja kako biste saznali šta se dešava i manite se više nekakve obične stvari, trivialne stvari i svih ostalih. Znači, to je to. I što kaže moja majka, veliki pozdrav za Bosnu i to je to. Ljubim vas.